Nedelja. Pisac knjiga i terapeut koji ima odgovor na sve. U stvarnosti i nije tako siguran u savjete koji daje drugima, jer ga je smrt supruge duboko potresla. Kada upozna ljupku cvećarku Eloise, prvi put on ostaje bez reči. Aaron Eckhart i Jennifer Aniston u filmu Neočekivana ljubav. Nedelja, 8 uveče, RTV 1.